Assalamu alaikum, ja sam Mile Mitko, nalazim se u Nur džami. Došao sam ovdje da klanjam podne namaz. Snimao sam malo s polja, malo iznutra i to ćete sada da vidite. Kratka informacija, ova džamija, Nur džamija, započeta je sa izgradnjom, ja mislim, 1996. godine, a prvi put je otvorena za klanjanje 2003. godine. Hvala na gledanju. Ovo sam samo pozajmio. Ovo nije moje. Nadam se da će hođa ili imam oprostiti što sam pozajmio. Hvala. Ako vam se ovaj video sviđa, zapratite me za još više i da poznamo malo Sjenicu, pošto ja islam jako poštujem i volim, pošto sam i sam musliman. I želim vam sve najbolje. Hvala. Allah imanite. Doviđenja. Ćao. حي على الفلاح.